Gospodine Marinković, šta vi kažete? Ovako, posle ovog sastanka, znači, dobili smo uverenje od strane predsednika opštine, da se čuo sa ministarstvom, sa šefom kabineta, ministra privrede, da je obećano, znači, da ministar u četvrtak dolazi u Pirot i da će sastanak da se održi ovdje. Potiču vi? Pa kao što je rekao predsjednik Vladica, znači čekamo četvrtak, ali mi ne odustajemo od svojih protesta, jer jednostavno sumnjamo sve ovo, pošto dugo je trajalo, pa ćemo protestima dočekati ministra privrede. Struja još uvek nije isključena, blokiran nam je račun od strane EPS-a, energenata više nemamo, iz tog razloga više ne možemo da radimo. Mi smo se, kao što znate, u sredu vratili na radna mesta, jako smo, znači, bili u štrajku, mi smo se vratili, hteli smo, znači, i na taj način da pokažemo svima da mi želimo da radimo, da apelujemo na državu, znači, da nam pomogne.